Od 25. novembra do 5. decembra održava se mini sajam knjiga u našem gradu, na trgu doktora Zorana Đinđića. U ponudi mini sajma su izdanja više poznatih izdavačkih kuća, Lom, Otvorena knjiga, Leo Komerc, Vulkan, Laguna, Evrobook, Neven i Publikum Praktikum po sajamskim cenama. Ponuda je jako velika, jako interesantna, znači može svašta da se pronađe, možete pronaći od klasičnih dela, preko popularne psihologije, dečjih knjiga naravno, istorijskih romana, aktualnih pisaca, što domaćih, što stranih, znači ponuda onako zaista raznovrsna. Biblioteka Dositej Obradović je ovim mini sajmom upotpunila svoju raznoliku aktivnost u druženju sa čitaocima. Iako su hladni dani pred nama, ipak knjiga je nešto što vidim privlači naše sugrađane. Tako da je ovo sjajna prilika da i nakon Međunarodnog sajma knjiga u Beogradu nastavimo akciju sajamskih popusta koje će biti ovde obezbeđeni. Radno vreme štandova na mini sajmu je od 9 do 18 časova.